Hvala najlepše, Slađana. A Maja Gojković, predsednica Skupštine Srbije, naša gošća. Dobro jutro, Maja, dobrodošli. Maja, da se držimo Hvala. Teme, mi govorimo o uticaju Vračara na politički život u Srbiji. Evo, tebi je jedna samozvana Vračara, to je jedna poslanica Aleksandra Jerkov, u Skupštini juče Vračara da ćeš završiti u Zabeli. Zbog čega? Kaže da je na društvenim mrežama to objavila i to vrlo demokratski, kako njena politička stranka očigledno vidi uticaj na pravosuđe političara, pa će drugog političara kada bude verovatno u opoziciji da strpa u zatvor. Ne znam zašto, ali... Čime si je ti Maju uvredila? Izgleda da sam je uvredila delom njene biografije. Čak sam i branila juče u parlamentu i rekla sam da ne treba da se izriču opomene ili da se nekom daje pravo na repliku, a ako neko iznese istinite činjenice iz biografije. Pričalo se o Draganu Šutanovcu, da li jeste ili nije pohađao izvesne kurseve u okviru nekakve NATO edukacije svoje vremena. Pre nego... Spartan Kirchenu, ali da. Možda se skijao tamo. Možda se i skijao, sad ne znam da li zna da skija. I onda sam navela i deo biografije koju piše na Wikipediji Aleksandra Jerkov i piše koje škole je završila i na kraju je završila neformalne kurseve CIA iz oblasti političkih angažmana i veština. Je to ona sama stavila? Tad je to bilo moderno, tad je bilo preporuka svetske ljude. Ne znam da li je sama, time sam ilustrala, nisam mislila ništa loše, nisam mislila da će to toliko povrediti da će zbog iznetih činjenica koje sam pročitala i koji su javni podaci, toliko uvrediti, pa odlučila me strpa u Zabelu. I kaže da će se ja tamo obrazovati i edukovati. Mislim da sam dovoljno obrazovana i edukovana, iako toga nikad nije dosta. Ali vas vidite Novosađanke i znate se, dobro, u parlamentu ste često bile. Dobro, ne poznajemo se privatno. Ne poznajemo se privatno? Ne poznajemo se privatno, kažemo u jednu drugu i dobar dan i to je sasvim u redu i nemam ništa protiv različitih političkih stavova i mišljenja, ali imam protiv pretnje da će neko da ide u zatvor. Ali ona je dugledena osadske porodice. Zaista, ne znam ništa. Njen otac je bio direktor gimnazije i sad, a zašto je ona stavljala da je pohađala te kurseve CIA? Ne znam. Jer ona je ipak završila ozbiljne škole u Novom Sadu, nije... Mislim da. Stvarno se nisam bavila ni likom, ni delom Aleksandra, ali sam se jutro iznenadila, pošto ja nisam na društvenim mrežama za razliku od vaša dva prethodna gosta koji redovno prate i aktivni su učesnici, upravo da bi spasila svoj deo života i da se ne bi trovala svaki dan. Ja sam svima vama divim što vi to toliko pratite, ali meni je to trovanje ljudskog života. Ali Majo, moraš da pratiš te društvene mreže, jer evo vidim da mnogi poslanici uopšte ne slušaju raspravu o budžetu, nego gledaju porno filmove, imaju neke svoje zabave, videli smo to po naslovnim stranama novina. Šokirana sam, to je grupa... Čekaj, ti znala da se to radi? To su poslanici, nisam znala, stvarno sam šokirana. Poslanici poslaničke grupe Dosta je bilo, koji me svakim danom iznenađaju, jer oni su, da vas podsjetim, ušli u Narodnu skupštinu Republike Srbije kao predstavnici nekakvog krema našeg društva ili, kako oni to kažu, građanskog sloja. Ja kažem očigledno malo građanskog sloja koji se lažno predstavlja. I prvo me iznenadila poslanica Stevanović koja psuje gore nego neki kočijaš, iako ne mislim ništa loše o kočijašima. Ali iznenađenje nikad kraje. Vidim da je sada poslanik, kako se zove, Dušan Pavlović, koji za sebe... Inče, profesor univerziteta. Kaže da je profesor univerziteta, gleda porno filmove koji, koliko sam shvatila iz medija, da su u pitanju dečje pornografije ili tako nešto. Ne, ćerka oralno zadovoljava oca. Katastrofa, užas. I da je da ga je pohvalio predsednik njegove poslaničke grupe i partije Saša Radulović i očekivala sam opet osudu društva žestoku, ali je očigledno da postoje dvostruki morali i dvostruki aršini kada nekog osudiš, a kada ga pohvališ i da postoje izgleda poželjne i nepoželjno gledanje pornografije. Nemam ništa protiv, ne ulazim ja u privatne živote ljudi, nego
naravno da poslanici ne bi trebalo da promovišu baš takve vrednosti kakve su dečija pornografija ili incest, roditelji i ćerka i takve neke stvari, drugi da ih hvale i onda da se izvuku na taj način što kažu šalio sam se. Ali, Majo, ne znam šta je tu šaljio, meni to sve odvratno. Ovo je najozbiljnija rasprava u parlamentu o budžetu. Rasprava o budžetu u kome se upravo poslanička grupa Dosta je bilo na konferencijama za štampu žali da nisu imali dovoljno vremena da se pripreme, imali su dovoljno vremena. Kažu, veliki je materijal bio. Naravno, uvek je kad se radi o budžetu, ali to su brojke, imaju obrazloženja, se znaju oni to, nego mislim, nemaju više nikak ni argumenta, ni da objasne zašto nešto neće da čitaju, pa možda da ne gledaju filmove 6 dana pornografske, nego da posvete se ozbiljnoj analizi, ozbiljnoj raspravi. Ostalo ni ne dolaze u parlamentu. Dana jer se žale da nemaju dovoljno vremena. Ali juče su napali... Pa Trump je reformisao poreski sistem Sjedinjenih Američkih Država pred Senatom u roku od manje od 48 sati. Opet su demokrate kukale, tamo izgleda su demokrate isto svuda po svetu. Nikad nemaju dovoljno vremena. I stalno im nešto fali, a zaboravili su da su oni predloge budžeta predavali 18. decembra, 31. decembra su molili Srpsku radikalnu stranku i poslanike da prestanu da obrazlaže jer će država ostati bez budžeta. Ali izgleda da se ne sećaju. Ali juče su napali, šta su i kako su radili, opozicioni poslanici, vladajuće poslanike, da oni uzimaju njihov red i da se javljaju sa raznim amandmanima i da time opstruišu njihovo vreme. To je sad nešto novo. Izgleda vrede manje vredni poslanici i više vredni poslanici. Izgleda da poslanici poslaničkih grupa koje podržavaju... Vreme njima, jer bi oni nešto rekli. Vladu, da, o pornofilmovima, ili bi opsovali. Vladu Republike Srbije, oni koji podržavaju, izgleda nemaju pravo da kažu bilo šta u parlamentu. Time predlažem da 15-20 poslanika koji ne podržavaju vladu dobiju sve vreme ovog sveta, a ovi poslanici da sede kod kuće. Izgleda tako zamišljaju rad Narodne skupštine. 1000 amandmana je... 2300 amandmana, tako da glasanje koje će biti sutra ili prekosutra će trajati negde oko 10 sati. Čitanje 1800 amandmana poslanika koji se bune da nisu imali vremena da prouču budžet, a napisali su amandmane, vrlo čudno. Znači, šta su onda napisali? Je bilo više amandmana za bilo šta. A vladajuća većina, odnosno, ne volim tako da kažem da uopšte nekako vladajuća većina tu postoji, to su poslanici koji podržavaju vladu Republike Srbije, napisali su 400. I sad šta je tu veće, šta je manje? To može malo dete valjda da uporedi sad pred odlazak u školu. Da kaže šta je više, 1800 ili 400? Šta vi mislite? A čekaj, 400 je... 400 su napisali poslanici Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije, Socijaldemokratske partije Rasima Ljajića, Srpske napredne stranke PUPS, a 1800 opozicije. A kakva je to onda ravnopravnost? Pa ne znam kakva je to ravnopravnost. Pa na što se žale? Naprimer, žale se kada izvrše dopune dnevnog reda i predlože 200 dopuna dnevnog reda, a Marijan Rističić predloži samo 7. I oni bi onda da Marijan Rističić ne predloži ništa. Dopune dnevnog reda su otprilike nešto od čega sigurno građani iz Srbije ne mogu da žive i uopšte i te dopune dnevnog reda koje oni čitaju svaki put kad počnemo da počinjemo raspor nekoj novoj sednici, to su dopune dnevnog reda, kako vam kažem, uticaj gama zraka na sablasne nevene ili kako utiče muzika Džejera Madanovskog na život Milomira Marića subotom pre podne, recimo. A prilično. Prilično. E, otprilike tako je, građani Srbije od tih dopuna dnevnog reda nemaju ama baš ništa. To je opstrukcija, a ne ovo što rade poslanici ovih dana, govore o svojim amandmanima, što je naravno dozvoljeno. Evo, na jednoj televiziji suština parlamenta je valjda da se govori. Poređali kao montaža, atrakcija,
to su obrazlaganje amandmana i bila sam u nedelju na kafi kod jedne moje komšinice i ona kaže, molim te, objasni mi šta ima to u članu 106 i 107. Na vrh glave su mi se popeli poslanici koji samo viču povreda 106 i 107. Povreda 106 i 107. Hoće ja da dobijem, kaže, veću penziju, povećanje plate i penzije, ako već jednom kažeš povređeno je, da. Kažem, nećeš, i onda sam rekla kako se oni snalaze, 106, 107, kao ključna stvar za poboljšanje života građana Srbije. I oni ne dozvoljavaju da mi... Da njih i to i ne interesuje budžet. Ma ne interesuje ih ni 106 i 107, jer kad pokušam da objasnim da nema povrede, član 106, 107, okrenu glavu, ćaska i smeje se. Tako da njih to ništa ne interesuje. I zato ne mogu da se kandiduju sada na ovim lokalnim izborima, jer neće niko da se kandiduje na njihovim listama. To je sad problem. Prvi put u Srbiji imate pojavu da niko neće da se kandiduje na listi koju predvodi bivši ministar inostranih poslova Vuk Jeremić ili bivši zaštitnik građana koji kaže da je štitio građane skoro 10 godina, Saša Janković, ne mogu da naprave listu i onda kažu, evo, mi bojkotujemo lokalne izbore u Negotinu, u Kostolcu, u Pećinci, ma ne znam iz kojih razloga, ma neće niko ni da glasa za njih, ni ti hoće neko da se kandiduje za njih. Jednostavno, jedan politički debakl su doživjeli. Kako se sprema vladajuća stranka za izbore? Evo ovde u jednom novinama, to smo već jutros komentarisali, Vučić dao tajni nalog, dajte mi spisak izdajnika u SNS-u. Lider naprednjaka svojim najbližim saradnicima naložio da mu dostavi imena članova stranke koji ruše ugled partije i rade za svoj interes, sprema se čistka. Ljudi vole kad je vlast pravedna i teškim situacijama da niko nije izuzet. Vučić to kaže na svakom sastanku našem, bilo predsjedništvo koje se ne prenosi, uglavnom i ne demo mi saopštenja retko kada sa predsjedništvo. On vrlo čovjek otvoreno kaže i na glavnom odboru i kad su kamere tu i kad su novinari da će preispitati rad svakog od nas, da uvek reaguje, pa ajde kažemo onako običan rečnik, mi izriba one koji ne shvataju da su dobili poverenje građana Srbije ili poverenje Srpske napredne stranke da rade određene javne poslove u interesu svih građana ove države i onim kaže, ajde kažem, sve i svašta. Nije ni malo nežan prema svojim saradnicima koji se uljuljkaju i misle da su tu zbog sebe, a ne zbog građana Srbije. Često oni govore u ime... Pa mnogih više ni nema, ni na direktorskim mestima, ni na nekim poslaničkim mestima. Tako da ne sumnjam. Ne znam baš da li je to tako kako mediji napišu, dakle im te informacije, ako je tajni nalog, ne znam šta će onda na naslovnim stranicama. Sve što je tajno, to je na naslovnim stranicama. Tako je. Ali uopšte ne sumnjam, ne da je u ovakvoj formi tražio od nekoga spiskove, nego da preispituje rad svakog od nas, kako živimo, s kim se družimo, u tom smislu da li smo na jednom postali nešto enormno bogati, odakle nam taj novac. I ono što njega najviše interesuje, rad. I da li je neko od nas nešto dobro uradio u svom mandatu ili samo glumimo da smo na nekakvim funkcijama. Ali često ljudi zloupotrebljavaju vlast, evo ti si dugo u politici, pozivaju se na šefa stranke, rekao Vučić, kao što je ranije bio, rekao Đinđić, rekao Slobodan Milošević. Ko će to da proveri? I verovatno je zbog toga došlo do ove reakcije. Sad da okreneš svaki put kad neko kaže, rekao je Aleksandar Vučić, telefon da pita čovjeka stvarno da li si to rekao i to onda ume i da prođe. I mnogi tu koriste gužvu i tu nemogućnost da se nešto proveri i nešto prigrabe za sebe. Tako, ali zato moraju da odgovaraju. Ne ovako kako gospođa Jerkov planira, kaže, preko društvenih mreža da nas trpa u zabelu, nego naravno, ako ima dokaza da je neko prekoračio svoje ovlašćenja ili da je nešto prisvojio za sebe ili korist ostvario nekom drugom, zna se ko treba da reaguje. Ne treba da reaguju političari. Pričali smo i pokazali ste
modrice koje ste dobili i o celoj situaciji koja se desila, umeđu vremenu ste dobili poziv da idete i na poligraf, ili tako? Da, to nešto sam pročitala. Ne, zašto na poligraf? Gospodje Marija Janjuši, nije mi jasno šta će na poligraf. Ne pada mi ni na kraj pameti. Eto, ona će sad da kaže, ona se boji, laže i izmišlja. Ne pada mi ni na kraj pameti da idem. A zašto bi išla na poligraf? Sa ženom koja se onako ponašala u parlamentu, koja je napravila 3 dana pre ovog upada u kabinet predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, gde su me maltretirali. Sami su to snimali. Oni kao ovi nasilnici u školama pokazuju dobar primer deci, jer njihovo glavni moto je kao porodične vrednosti, tako nešto. E, porodične vrednosti su kad idete na sastanak da ukažete nekom da je povredio poslovnik, vi obavezno uključite kameru na telefonu i ovako ulazite na sastanak, ne bili snimali verovatno to što ste pripremili. Nije sramota zbog ponašanja u parlamentu? Ne, njih nije. Njih nije sramota, oni nastavljaju, odmah održe konferenciju za štampu nakon toga. Čekaj, niko ne krije to, niti se pravi. Ne krije, sve ima opravdanje i to baš ovaj malograđanski deo našeg društva i države, oni to podržavaju. Onda oni kažu, a tako se desilo, pa vidiš, trebalo je. Da je to sloboda. Tako je, to je sloboda udaranja političkog protivnika. Vidite kako kad su napali Martinovića, kako je to na jednom bilo poželjno nasilje. Njima Martinović nije simpatičan iz nekog razloga. I treba ga gađati mišem, bilo čim, možda i kamenom. Prvo ga je gađao, pa da, treba ga ubiti u krajnjem slučaju. Prvo ga je gađao, a kad nije uspio da ga pogodi na način na koji je želao, onda je uzeo ovako pa ga udario u lice i onda je ispala opšta polemika da li je i zašto je njega Aleksandar Martinović prijavio za nasilje. Što da ga ne prijavio? Meni je žao što sam ja ipak ostala pri tome da je ćutanje nešto što je veće osuda od kazne koju bi mogao da dobiti. Pa Maja, je oduzet onaj kamen zemlje Srbije? Jeste, ne znam da li su vratili. A recimo, ako bi onaj kamen bio u Skupštini, to je oružje. Posle smo dobili izjavu koju je notar overio da je to kamen iz Rume. A nije sa Kosova? Ma nije sa Kosova i da je to neka žena dala, uzela jer ova gospođa Janjušević je valjda iz Rume. Tako da, šta da vam kažem? Je utvrđeno gde je nađen kamen, jeste? Jeste, Marin Rističević je donao overenu izjavu od jedne žene iz Rume da je to kamen s kupusa ili tako nešto. Da neko piše scenario za ne bi mogao da ovako osmisli sve. Da osmisli sve. Ali, znate šta, većina poslanika... Kao neki humorista da to piše. Većina poslanika vredno radi i evo, videli ste kako izgleda. 3 dana raspravljamo o sadržini budžeta. O rebalansu budžeta, u stvari, iz 2017. godine. Opozicija je potrošila svoje vreme delimično na to svađajući sa poslanicima koji su podneli amandmane i dokazujući da oni nemaju pravo na to, umesto da su menadžmentom vremena odredili da raspravljaju isključivo predlogu zakona o budžetu i sad smo mi opet krivi. A je li izneo neko ozbiljnu kritiku budžeta? Je li bilo ko se javio? Ima pravo da se javi? Naravno, imaju pravo u okviru vremena koji su sami sebi odredili poslovnikom. Da je izdao neku ideju da je to pogrešano. Nenad Konstantinović je napisao poslovnik, sad je najveći protivnik tog poslovnika. Koji sam? Asistirala mu je Gordana Čomić, njih dvoje su bili u toj komisiji. Sve najgore što mogu da kažu u poslovniku govore njih dvoje. Sami su ga napisali upadajući u zamku koja može zahvati svako ko je na vlasti, a to je da misli da je večan. Ali Maja, oni su upali u tu zamku i napisali su poslovnik za opoziciju. A ne za vas. Da, ko je tako. Oni su mislili da će biti do kraja naših života, bare Marićevog i mog, vi ste nešto mlađi, možda bi se ispasili, te pošasti, mislili su da će biti na vlasti i šta će njima uopšte nekakav poslovnik koji će dati neko pravo opozicijenim poslanicima. I sada su najveći protivnici toga brzo da se promeni poslovnik. Šta, hoćete da menjaju poslovnik koji su sami napisali? Koji su sami napisali, više nije tako genijalan kao što im se učinio. Ja mislim da je dobar i da neke nijanse treba menjati jer ovde se favorizuju manje partije sa manje glasova.
izjednačavaju se sa strankama koje imaju najveći broj glasova i time se izjednačavaju stvari, obesmišljavaju se izbori u parlamentu. Ispane da 20 minuta može da govori u uvodnom delu Boško Obradović koji je na silu ušao u parlament zavrćući ruku članici izborne komisije. I to ne treba zaboraviti, taj deo nasilja, pa napad na novinarke konkurentske televizije vama Pink, pa onda napad na predsjednika parlamenta. Zamislite da upadnu i da neko izudara Nancy Pelosi. Jer neko razmišlja o tome kako bi to izgledalo da u kakav je status Boška parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, na primjer, Nataša Vučković uzme, kako oni posprno kažu, miš plastični, kao valjda da bi rekli, kao može mišem da se udara, a kamenom ne, i udari time predsjednika parlamenta Saveta Evrope. Oni kad idu u inostranstvo, oni se ponašaju ponizno, poštuju sva pravila, čak se i ustežu malo da koriste prava koje imaju, što je odlika malo građana, a kad dođeš u svoju državu, onda se ponašaš bahato, onda te baš briga za pravila, onda si osio. Da li Boško Obradović ima pravo sada, pošto onda promovišeš novo vladavino prava, da uđe u skupštinu. On ima pravo da uđe u zgradu, a ne sme u 20 dana. Ne znam što je tražio na onoj sednici odbora za administrativno budžetska pitanja. On je isključen iz rada Narodne skupštine Republike Srbije, ali on sebi zadaje pravo kako god hoće, upada gde god hoće. Nisam ja ušla kod njih u njihov poslanički klub, pa da neko polemiša šta će ona tamo, otišla je da napravi incident. Nego su oni na silu upali u kabinet predsjednika jednog parlamenta u svetu. Ajde, njihove države, u svetu. Ja to nikada nisam videla. Može neko da upadne kod vas u vašu kancelariju, ako imate uopšte... Jesu najavili? Ma ne. Oni su se smejali, snimali taj događaj u hodniku, već onda su upali unutra. Sekretarica je rekla da imam sastanak i da se pripremam za taj sastanak koji se i desio posle sa senatorima iz Italije. 10 minuta kasnije i oni su rekli, aha, to je sve farsa i bam, samo su se na nju otvorila vrata i njih troje su svanuli u kancelariju koju sam ja radila i odmah snimali. Taj miroljubivi razgovor su odmah snimali i pokazali deci Srbije kako treba da se ponaša i promovisali na svojim videoklipovima nasilje. Evo, mnogi istaknuti predsjednici zemalja dolaze u srpski parlament, države obraćaju se poslanicima, ti ih primaš kao predsjednik parlamenta. Jesi uvek u strahu da će neko doleti? U poslednje vreme da, jer se bojim da pojedini poslanici spremaju da prikažu svoju ružnu sliku, a ne sliku parlamenta, što opet u krajnjem aspektu ružno za gosta koji dođe u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Bojim se da će Dverima da padne nešto na pamet. Da prekinu neki sastanak. Da prekinu neki sastanak, da se iživljavaju, da snimaju razgovore. Ko zna, mislim, ne mogu ja da uđem u političko delovanje i političke, kako ono smo rekli, politički angažman i instruktaže koje su dobili pojedinim kursevima nekih organizacija. To ne mora bude ona CIA čuvena, to možda bude samo skraćenica neke organizacije. Pa možda neka druga, ima ih raznih. Ima raznih po čitavom svetu i sad neko vas možda instruiše da je najbolje da tučete političke protivnike, što je ipak odraz fašističkog delovanja, jer kažem, jedna od dobrih knjiga za pročitati ako se bavite politikom je svakako Tehnika državnog udara Kurcija Malaparte, koji je bio i jedan od, ajde kažemo, rodonačelnika fašizma u Italiji. Ali veliki pisac. I veliki, naravno, ne može da se spori veliki pisac, bez obzira što je imao takve ideje. Dobro, ali ljudi se menjaju. Ali ne verujem ja da oni nešto bilo što čitaju. To prosto spontano. Oni bi pročitali da mu aparte na kraju odustao od toga, postao čak i komunista na kraju. Pa ko zna, da promovi su porodične vrednosti, kako to Dveri inače čine i mislim da nijedan pošten domaćin u ovoj državi više ne veruje da Dveri
promovišu porodične vrednosti, da od svih tih ljubavi prema ženama i deci ostaju modrici i ostavite njihove lažne značke na reverima sa majkom i detetom. A oni smatruju da mačo muškarci uvek ostavljaju modrice i da je to najbolje. Da, krenu od svojih žena, a onda krenu to... te porodične vrednosti da dele i u parlamentu. Porodične vrednosti ostavljaju traga. Samo da vam kažem, ja još uvek imam modricu ovde, zato što meni povređen mišić, a ne površinski sloj kože i od toga se ne može pobeći, ali mislim da ćutanje društva nešto što je pogubno i da to što su pojedine poslanici nastupale na televizijama, pa govorile ako se to uopšte desilo, puno govori o njima, a ne o... Je li reagovala neka civilna organizacija za zaštitu žena? Zato što je ta borba i to zalaganje za ravnopravnost žene, borba protiv nasilja, izgleda samo deklarativna i odvija se uglavnom na seminarima koje neko plaća. Znači, pozovete 5-6 žena i onda tamo nešto pričaju, kratki govori, omeđeni vremenom naravno, i onda obavezno kafa, pa opet kratki govori, pa kafa, ideš kući. I to je ta borba protiv nasilja nad ženama. Kad se desi nekoj javnoj ličnosti, onda to nije poželjno da se komentari. Tako je i trebalo. Tako je i trebalo i verovatno na kursevima koje pohađa, onda verovatno tajno uče da je svaka žrtva nasilja možda malo i doprinela. Sama zaslušila. Tako je, to je njihova poruka time što ćute. A kada je plakala jedna žena koja je udata za jednog od političara, sećate se da su se mnoge vaše koleginice presamitile od suza i bola, samo zbog suza koje su videle na njenom licu, a moja modrica... Ali, znate šta, mene samo interesuje šta obične žene u ovoj državi misle i one su mi prilazile, pisale, pitale su kako mi je medicinski sestre koje su me privijale i gledale, one su zabrinute bile. Donao si katalog, umetnička kolekcija kompanije. Jeste, to je moj poklon Milomiru Mariću, jedan od retkih ljudi koji voli i skuplja knjige. Da, jeste. Evo, radi se o tvojoj inicijativi da si pomogla kako da u Matici Srpskoj završi ova divna kolekcija. 85 slika. Upravnica galerije Matice Srpske Tijana Palkovljević-Bugarski mi je napisala pismo i ne molila za pomoć da ostvarimo da fondacija Tarketa, to je nekadašnji Sintelon za ove građane starije generacije, da objasnim, i sada vrlo uspešna firma iz Bačke Palanke. Svetska firma u Rusiji. Svetska firma, to je jedna dobra privatizacija bila. 85 slika najvećih imena naše umetnosti iz 20. veka postanu državno vlasništvo, pripadne galeriji Matice Srpske. PDV je bio ogroman na tu njihovu donaciju i zahvaljujući saradnji moje sa premijerkom Anom Brnabić uspeli smo da spasimo 85 slika, možda od neke dalje privatizacije, i drago mi da sam učestvovala u tako jednom dobrom i humanom projektu, i Tijana Palkovljić-Bugarski napravila izložbu i izložila tih 85 fantastičnih dela. Takvim donacijama je i napravljena galerija Matice Srpske i mnoge takve galerije. Tako, to je istorija, to je ova čitava godina. To je zadužbinarstvo. Tako je, i pozivam i Beograđan i svako ko ima vremena da jedan lep vikend provede u mom gradu, Evropskoj predstavnici kulture 2021. godine, i da obiđu galeriju Pavla Beljanskog, Rajka Mamuzića, galeriju Matice Srpske, jer Novi Sad je srpska. Subotom i nedeljom nije vodila kod frizera i kod manikira da sedim pored nje, nego je izdvajala svoje slobodno vreme da brata i mene vodi u Novosadske galerije i muzeje. Hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu.